sad zbog Zvezde i što se pisalo i sve, i što sam bio na derbiju još malo više u zadnje vreme, ali bar smo, dobro, neću da pričam, to je to. Nećeš da pričam? Neću više da pričam. Dosta je to, neću više da pričam. Iza gola su bili kad sam dao gol i to mi je onako bilo najlepše, pošto sam mogao njih da usrećem. Deluje, da, deluje, ali kad se zajedno opusti to sve, možda najveća spadalo jedno koje džukela. Sreća, pa su neki srpski fudbaleri i sportisti došli tokom novogodišnjih praznika i nekako sam video prvo da je Miloš Veljković bio na utakmici Crvene zvezde i odmah je usledio pritisak Miloš je mnogo pristojan momak i teško možda kaže ne i onda smo se nekako dogovorili da dođe na kratak razgovor. Miloše, hvala ti mnogo što si došao. Hvala ti na vremenu koje si izdvojio. Nekoliko dana si ovdje, je li tako? Naravno, da. Nekoliko dana sam tu, do 1. sam tu i onda se vraćam u Nemačku. 2. januara već počinje trening. Ovaj intervju će biti emitovan kasnije, ti ćeš već početi pripreme, ali naravno zahvalnost. Moram da ti kažem da si u ovom studiju pominjan prethodnih dana i nekoliko igrača te pomenulo, najviše Nemanja Maksimović, koji je ispričao tu anegdotu za penale na svetskom prvenstvu i koji je rekao da ste se prozivali pred utakmicu sa Amerikom, kako ti fantastično izvodiš penale, a kako je on ništa ne zna i na utakmici sa Amerikom ti si promašio, on se javio i on je pogodio. Da, jeste. Mislim, trenirali smo neke penale i ja sam onako imao veliko samopouzdanje i onda mislim da nisam toliko loše šutno sad na kraju krajeva, ali na kraju mi pokazao Maksa kako se šutira i sad i dan danas mi priča o tome. Stvarno, pa i dalje te proziva. I dalje proziva i očigledno i kod tebe. Da, jeste. Naravno, zahvalnost Mozartu, sponzoru. Miloše, reci mi, dugo si nekako je dug taj vremenski period u reprezentaciji i igrao si i U19, osvojio si titulu prvaka Evrope, svetski si prvak sa U20, igrao si svetsko prvenstvo u Rusiji 2018. Tad si bio s reprezentacijom Katar, sada evropsko prvenstvo, ali čini mi se da si ti nekako možda od svih tih igrača najtiši, najmirniji, najređe daješ intervjue. Zašto je to tako? Pa, ne znam, iskreno, ne volim baš da budem puno u medijama i tako se namestilo, ali da, dugo sam već tu i naravno kad mi ti zoveš onda tu sam i to je to. Da, hvala ti. A kaži mi, sad sam vidio kad mi ovde snimamo u tržnom centru u Rajićevoj, da li tebe prepoznaju ljudi na ulici? Kakva je tu situacija? Da li ti se javljaju? Da li te pitaju za autogram? Pa prepoznaju već. Ranije je bilo, kad sam imao baš onu kosu kao neko afro, kao lokne, one baš velike, onda je bilo lakše da me prepoznaju. Sad je još malo više, u stvari manje, ali sad zbog Zvezde i što se pisalo i sve, i što sam bio na derbiju još malo više u zadnje vreme. I da, tako da, sad trenutno neki put i se slikam i potpisujem neke stvari, tako da. A u Nemačkoj kakva je situacija u Bremenu? Da li tamo na ulici ti prilaze ljudi? Pa da, Bremen je onako mali grad i ljude žive za klub i za fudbal, tako da prepoznaju me dosta ljudi, ali kulturni su, normalni i priđu i normalna slika kao i ovdje. Ti si u mlađim kategorijama igrao za reprezentaciju Švajcarske i ono što sam čuo, sad me ti ispravi da li je to istina ili ne, čuo sam da si ti tražio najviše karata za utakmicu u Cirihu, za Švajcarska-Srbija, da je tu bio najveći broj karata otišao tebi. Pa jeste, zato što sam se i rodio u Bazelu, to je sat vremena od Ciriha i došli mi prijatelji, naravno familija
i tako da bili su 20-30 ljudi, tako da, ali dobro, naravno, zato što sam se rodio tamo i bilo je onako specijalna utakmica za mene. Da li i dalje imaš nekoga od svojih u Bazelu? Kakva je tu situacija? Ti si rođen u Bazelu? Da, rođen sam u Bazelu. Pa obe sestre mi žive u Bazel, a roditelji su se preselili u Srbiju, u Belušić, tako se zove selo. I tako da neki put idem za Srbiju, neki put kod sestre i to je moj život. Kako im je, izvinim, možda oni nisu tema, zapravo ti si tema, ali mi reci kako im je na selu, kako se snaži? Pa moj otac voli selo i više voli nego, ne znam, u Beogradu da živi ili negdje drugo. Lepo im je, ja volim isto da odem tamo, da vidim i ljudi što sam odrasao manje više, to što sam ranije kad sam bio u školi sam uvijek provodio bukvalno celo leto u selo 6 nedelje. Tako da volim da odem tamo. Dobra promena, to što je onako brz život i u Nemačku i ovdje u Beogradu i svuda i onda ovako malo ideš na selo i malo se opustiš i promeniš neke stvari i te baterije napuniš. Da. A reci mi, nisi toliko često u Beogradu i ovdje si tek sad, tokom ovih novogodišnjih i božićnih praznika, tek nekoliko dana. Šta uradiš kad si u Beogradu, osim što odeš na utakmicu Zvezde? Kako uspeš da stigneš? Šta te interesuje? A opet treniraš? Pa dobro, sad moram da treniram zato što imamo plan od Werder Bremena, smo dobili da odradimo ti neki treninzi što imamo i ovdje sam u hotelu uvek sa bratom ili sa drugarima i neki put malo izađeš uveče, preko dana si, sad trenutno su došli 2 drugara iz Werder Bremena, Felix Agu i Justin Njima, 2 igrača iz Bremena i malo, bukvalno danas su stigli malo da im pokažem i Beograd i tako da bit će dobro. Hoćeš ih voditi u kafanu ili kakva je situacija? Pa ne, mislio sam prvo polako malo da krenemo malo internacionalnije, malo u Lafayette možda i onda za novu godinu možda u nacionalnu klasu ili tako nešto malo opuštenije. Aha, dobro. Nemate mnogo vremena, imate samo 2-3 dana? Pa da, samo 2-3 dana i onda prvog se vraćamo i drugog počinje trening. Reci mi, ispostavilo se da si oba trofeja u karijeri koje si osvojio svoje s reprezentacijom. I nekako se čini da je ta odluka da igraš za reprezentaciju u tvom smislu bila ispravna. Je li bilo neke nedoumice? Da li je bilo nekih stvari koje su, da li je bilo neki ljudi ili organizacija koje su pokušavale da te uspore u toj odluci, da je promeniš i tako dalje? Kako sad gledaš na tu stvar? Pa jeste bilo, igrao sam za Švajcarsku do 16 godina, igrao sam u Bazelu od 5. godine do 15. i onda nekako nikad nisam dobio taj, možda neki taj respekt ili taj poziv što bi zaslužio da imam od Švajcarske, zato što sam bio u juniorima za Bazel i Bazel ti je najbolji klub za juniore, možda i Zürich i Young Boys, ali kad si tamo i kad si kapiten u tvom klubu, onda naravno da zaslužuješ da budeš u reprezentaciji, ali nekako nikad nisu meni zvali i nekako bilo, uvijek sam bio tu, ali nisam skroz bio u reprezentaciji. I onda me zvali povredio se neki štoper tamo i odigrao sam tu jednu utakmicu protiv Francuske i posle te utakmice do 16 godine me kontaktirao Tottenham i 2-3 druga kluba i otišao sam u Tottenham onda, naravno velika promena i sve, imao sam 15 godina samo,
ali onda me zapazila me reprezentacija i onda je brza odluka bila, pošto ne samo što se desilo i pre, to što nisam dobio taj respekt i te neke stvari, prosto sam i želeo i otac i majka, mislim, pričali smo o tome i hteli smo da probamo i posle toga sam, kad sad gledam, imam braću za život, to što sam bukvalno od 15-16 godine već znam Maksu, onda Sergeja, Rajka, Mijata, Babića, Živkovića. Da, čak sam negde pronašao da si odigrao od srpskih igrača najviše sa Sergejem, 54 utakmice, baš ste često igrali zajedno. Pa jesmo, zato što smo i na Evropskom prvenstvu smo bili zajedno. Da, tako da nisam znao da sam sa njim najviše, ali... Od srpskih igrača. Od srpskih igrača. Da, najviše si odigrao sa golmanom Verdera, da, što je logično. Ali kaži mi, ko te zvao iz Saveza tada i ko te prihvatio prvi? Ko ti se tu prvi našao? Pa, na tom proban trening, tako ste? Da, dobro si rekao. Na prvom treningu je bio Milan Jokić, on je igrao tad za Partizan i bio isto na probu u Tottenhamu i onda me on onako isto kao zapazio, mislim, pričao o tome, zato što je on isto bio u reprezentaciji tad. I onda je Igor Gačić me kontaktirao iz reprezentacije prvi i on je bio taj team manager kao za do 16 godine Srbije i onda sam bio prvi put kod Sakića, sam bio prvi put u Hotel M-u, sećam se, bio sam tamo prvi put i od tad sam ostao. Ko je prvi koga si upoznao od igrača tu, ko je bio tu? Da li se sećaš nekog prvog? Ko je prvi napravio šalu s tobom? Svi su pravili šale. Pa jesi, to što moraš da se navikneš, naravno, to što sam ja nikad nisam imao tu, da kažem, kad sam bio mlađi, igrao sam uvijek u Bazelu i to je već bilo profesionalno dosta za mladog igrača i onda nisi imao vremena da ideš u srpsku školu, nisi imao vremena za te neke ekstra stvari i onda sam morao da se naviknem da pričam, kao što i dan danas, moram se naviknem malo i da uđemo opet u ritam. Ali da, i onda moraš da se malo otvoriš i da budeš otvoren i da se smeješ i ako pogrešiš nešto ili ako te malo... Šale se s tobom. Da, šale se s tobom, kao što kaže, ne znam, Žigić je rekao, mislim, mangup i sve to, tako da, od prilike, to stvarno jeste tako i moraš da prihvatiš te neke šale, tako da, ne znam baš ko se prvi šalio sa mnom, ali uglavnom, meni je uvijek veliko zadovoljstvo da idem za reprezentaciju i tad već bilo, zato što je uvijek mnogo drugačije nego za Švajcarsku da igram. Švajcarska je bila više, možda malo više discipline, ali je bilo više straha kad ideš na utakmicu. Ovdje je sve malo opuštenije već i ideš na utakmicu i možeš svoj potencijal da pokažeš, zato što si malo opušteniji na utakmicu i to mi je dosta značilo u mladim godinama, zato što to radi sa tvoje samopouzdanje i u fudbalu je samopouzdanje velika stvar. A reci mi, kada ste osvojili to evropsko prvenstvo u Litvani, je li tako? Da. Da li ti je to bila neka vrsta potvrde, izabrao sam, osim te atmosfere i tako dalje, da li ti je to neka bila vrsta potvrde, evo vidite, izabrao sam pravu stvar? Sigurno, 100%. Zato što nije samo atmosfera i drugari i to, nego ideš i da ideš da osvojiš nešto i da pokažeš da si odlučio kako treba i bilo mi je već vrsta potvrde samo što me zvali u taj, zato što je to bilo 94. godište i mi smo bili ja, Sergej, Rajko, Mijat i
i Maksa. Smo bili... Maksa bio? Jeste. Da, naravno. I on bez kluba bio. Već, tako da mi je to već bilo potvrda da sam tu, ali onda naravno da smo osvojili i onda je sve nekako išlo brzo posle toga. I u Tottenhamu i u Werderu posle kad smo osvojili svetsko prvenstvo i da, sigurno da. Iz Bazela je i Zdravko Kuzmanović. On je imao problema kada se odlučio da igra za reprezentaciju Srbije. Iz Bazela je i u Bazelu je igrao i Ivan Ergić. Da li su se pominjala njih dvojica i kakav je njihov status bio u klubu? Ja znam da su oni imali baš veliko poštovanje, ali mi reci ti, možda je bolje iz tvog ugla da nam kažeš. Pa iz mog ugla teško da ti kažem, zato što ja sam samo bio do 15. godine sam bio u Bazelu i kod mene nije bila odluka da li ću da igram za, mislim, bila je i da li ću da igram za A reprezentaciju i ne, ali kao što kažem, do 15. godine i onda sam otišao za Englesku rano i već rano sam se odlučio za Srbiju i onda mi je tako ostalo i nisam htio da menjam za ništa. Kako je bilo u Tottenhamu? Ko te dočekao tamo? Pa bilo teško, iskreno ti kažem, zato što sam tu odluku doneo, naravno ne sam, sa roditeljima, ali tad nije bio taj Skype, još nije eksistirao, tek možda 4, 5, 6 meseci kasnije. I onda mi je, na početku ne misliš puno, zato što si mlad i to, ali kad sam otišao na aerodrom, već mi je bilo teško, ali nisam još 100% realizovao, ali kad sam bio gore u letu, onda sam počeo da plačem, iskreno kažem. To što mi je bilo, tad sam realizirao drugari, familija, svi su tamo, a ti si tu i kao što kažem, nije imao taj Skype, nije imao još taj FaceTime i te neke stvari da možeš da pričaš sa tvojima i onda je to došlo da možeš da pričaš sa svojima i onda mi je malo olakšalo sve. Međutim, veliki šok, naravno, i da se naviknem, ja sam bio u taj, zove se host family, ideš u bukvalno familiju jednu novu sa novim ljudima i sa igračima i tu neku drugu majku, drugog oca i kao brata, tako da morao sam dosta da se naviknem. Da li si u kontaktu s njima i dalje? Jesam. Promenili smo jedan pod familiju, pošto se promenio trening centar, pa smo morali negdje drugo da idemo i sa tom familijom što sam na kraju ostao, sa njima sam dan danas u kontaktu, mnogo dobri ljudi i tako da sa oca, majku i 2 sina sam dalje. Oni su te lepo prihvatili bili? Odlično, stvarno top, da kažeš, stvarno prva, mislim, ne bi pričao sad, nije bitno sad od te prve familije, ali ta familija na kraju, oni su stvarno kao u filmu, bukvalno uđeš i vidiš sliku od njih sa kućetom i već misliš, ovo je perfektna familija i stvarno je tako i bilo. Baš su me prihvatili kao sina, da kažem, nekoliko godine, 2,5 godine. I onda sam otišao u Bremen. A samo mi reci za tu familiju tada koja te primila, jesi ti tad znao engleski, da li su oni znali nemački, kako ste se sporozumevali? Pa tad u toj drugi jesam, ali u prvoj nisam, imao sam tad saigrača tamo, Ekong se zove, on igra za Nigeriju, sad kapiten Nigerije. On je bio tad tamo i još 2 igrača i taj Ekong je bio, mislim i dalje je pola Holanđanin, pola Nigerijanac i on je znao da mi malo, da mi pomogne, pošto je znao malo i nemački zato što je iz Holandije i malo mi pomagao i onda sam relativno brzo naučio, pošto je mnogo lakše da naučiš jezik kad živiš negde nego u školi.
Ko je bio od igrača poznatijih u Tottenhamu u to vreme i da li si razmišljao uopšte, da li je bila uopšte situacija da ostaneš duže u klubu? Ko je bio trener tada? Menjalo se dosta, ali tad je bio Harry Redknapp i on je bio i dugo trener. Međutim, kad sam ja došao, on bio još godinu i po, tako, i igrača su bili najveće zvezde, bukvalno Bale, Modrić, Van der Vaart, Defoe, Crouch, Lennon, koliko hoćeš, Volker. Tako da bilo je stvarno i za mene dosta je radilo sa mnom, zato što mi je samopouzdanje. Kad sam igrao u Baselu, bio sam jedan od glavnih igrača, ali sam uvijek igrao sa možda godinu starijih ili za moje godište. I onda sam otišao u Tottenham i sa 15 godina, 16 već odigrao za drugi tim Tottenhama. I tamo je bio Harry Kane i onaj Townsend i neki igrači, nema ni veze ko, nego su bili stariji. I to je dosta radilo sa moje samopouzdanje, zato što si onda, naravno, veruješ u svoj kvalitet i imaš neku potvrdu kad igraš sa stariji igrača, i tako da je to stvarno dosta uradilo sa mnom i bio sam posle toga siguran da mogu da uspem. Ko je od igrača s kojima si uspostavio neki kontakt tamo i da li si tad vidio, na primjer, za Harrya Kanea da će biti to što je danas? S kim si imao neki dobar kontakt? Da li ti je neko dao neki dobar savet? Ko ti je ostavio najjači utisak? Pa najjači utisak je Harry Kane ostavio, pošto sam već tada mislio, na svakoj utakmici dao po 3-4 gola i mislio sam, a i dalje nije dobio tu šansu što treba da dobije. Onda sam mislio, ako on ne uspe, onda nema šanse da uspem. Ali je tad bilo drugačije vreme. Tad je bilo više najbolji igrači Tottenhama, juniori idu na pozemnice neke. I on je onda otišao isto u treću ligu, pa u drugu ligu. I tako da je bilo drugo vreme tad. Sad se malo više radi kad si možda najbolji igrač junior, dobije šansu u prvi tim. Ali i razumem, veliki klub je bio Tottenham i menjali se treneri posle Redknappa relativno brzo, tako da je bilo teško da ostaviš neki utisak. Za nekog trenera, pošto si stalno tu sa prvim timom i dobiješ šansu, odigraš utakmicu prijateljsku, možda uđeš jednu utakmicu i onda se promeni trener i onda krećeš od nule opet, pošto nisi još ime neko. Tako da je relativno teško bilo da nađeš taj, onda sam bio na pozemnicu u Middlesbrough i u Charlton. Nisam bio, da kažem, zadovoljan u Tottenhamu, da nisam neki put na klupi, neki put sam na klupi, ali bio sam relativno, nisam imao patience. Strpljenje. I onda sam bukvalno otišao kod trenera, kod Pochettina u kancelariju i rekao sam mu šta stvarno mislim. I onda sam... Koliko si imao godina tada? Pa imao sam 17 godina. I ti kod Pochettina? Da, kod njega, i rekao sam mu da kao nisam zadovoljan, naravno ne da ne igram, nego nisam sam zadovoljan, pošto mislim da mogu da idem na pozemnicu negde i da steknem neko iskustvo. I onda sam popričao sa njim i to je bilo onako stvarno dobar razgovor, ali ipak ne znaš šta on misli posle toga, i nedelju dana kasnije rekao dođi u kancelariju i on mi je tad našao bukvalno klub Middlesbrough, i pošto je njegov drugar Karanka je bio tad i asistent od Mourinha i znali se, i preporučio me tamo i pitao me da li to mogu, da li to hoće da radim. I ja sam to prihvatio, otišao sam tamo u Middlesbrough i tamo sam isto igrao, ali igrao si svaku treću utakmicu, još si mlad bio. I
i tad isto nisam bio zadovoljan i onda sam opet išao kod trenera i rekao sam mu nisam zadovoljan, iskreno hoću da igram svaku utakmicu, ali tad je bio championship, druga liga i ti si igrao svaku treću, ali si ipak igrao svake nedelje, znaš. Tako da, ali takav sam bio, uvijek sam imao utisak da mogu da igram i trebam da igram i uvijek sam bio onako iskren i direktan sa trenerima. I onda mi on rekao, Miloše, da ako nisam iskren, rekao bi ti igraćeš za mjesec dana, 2, 3, ali nećeš igrati svaku utakmicu, pošto je kapitan na moju poziciju i dalje će da bude takva situacija. I onda sam odlučio da se vratim u Tottenham, pošto je tad bilo ta pozajmnica si moglo da se vraćaš kad hoćeš. I onda sam otišao u Charlton, u Charlton i to je bilo kao za opstanak, ono kao boriš se za opstanak u drugoj ligu, ali sam tamo igrao svaku utakmicu. Da, i onda sam se malo povredio rame i onda sam se vratio opet u Tottenham da odradim te terapije i tako da je tad onda, da, radio sam te terapije i onda sam se vratio i onda je bila utakmica sa Španijom, relegacija, play-off, kao da uđeš u evropsko prvenstvo. I onda je bila jedna utakmica u Jagodini sa Španijom, U21, i jedna u Španiji. I onda smo pobedili tu utakmicu. To Filip Kostić kad je dao gol? Kostić i Čavrić je igrao i dosta igrača. Marko Dmitrović i dosta. I onda sam imao odluku posle te povrede i posle te utakmice sa mislim, oni su bili svi onako, Kostić je 3-4 godine stariji od mene i Mare i tako, ali sam imao odluku da igram evropsko prvenstvo do 21 ili svetsko prvenstvo. I onda to je bila moja odluka kao, ali mi je presudno bilo onaj poziv od Paunovića, Veljka Paunovića, on mi je rekao, želeo me da igram za svetsko prvenstvo, ali ja nisam bio siguran, ja sam mislio ipak da idem na evropsko prvenstvo. I onda me zvao još jedan put i rekao mi, Miloše, evropsko prvenstvo možeš da igraš i sljedeće godine ili za 2 godine, a svetsko prvenstvo ti je do 20 godine jedan put šansa i onda mi bukvalno zbog tog poziva sam igrao svetsko prvenstvo, inače bi otišao na evropsko. Svetsko prvenstvo je, to na Novom Zelandu, obeležilo mnoge karijere vas igrača. Rekao si mi malo pre da ne sećaš se često mnogih stvari nego kad te neko podsjeti, ali šta je stvar, čega se sećaš ti? Da li ima nečega što se posebno sećaš? Pa najlepše mi je bilo, naravno, na terenu sve, ali pored terena mi je bilo najlepše druženje i imali smo taj sa Maksom, Žiletom, Babićom, Sergejom Rajkovićem, mislim sa svim igračima smo bili top, ali imali smo to društvo tamo i tu atmosferu smo stvorili i to je bilo nešto što mi i dan danas pričam roditeljima, svima. Tako da mi je to bilo nekako najlepše i pored terena mi je bilo top i da ne pričam na terenu. Tad na Novom Zelandu, kažem, Nemanja Maksimović kaže da je mnogo značilo to što ste otišli mnogo ranije i što ste igrali ujutru, otprilike kad svi spavaju. Da. Kaže, osjećali smo se kao da nismo u isto vreme sa domovinom i kaže da vam je to skinulo pritisak neki. Pa jeste. Ali da, kao što kaže, promena ta, sećam se, mi smo otišli tamo i leteli, mislim, 24 sata plus stop i katastrofa je bilo stvarno. I onda smo stigli i toliko sam bio mrtav i onda sam i prvi trening, mislim da sam baš sa Maksom bio, da smo taj prvi trening smo skroz, znači ne pola sata kasnije, nego zakasnili smo skoro ceo trening, zato što sam ta promjena je bila toliko velika i onda, ali mi smo malo ranije došli i onda smo mogli malo da se naviknemo na tu temperaturu i na
vreme i sve, i tako da nam pomoglo to malo da smo ranije došli. I ima čak jedna slika, to se sećam sada, gde ste trenirali na plaži. To se sećam da ste neki put imali neki treningi na plaži. Jeste, imali smo i na plaži i sa rugby tima Novi Zelanda. Stvarno? Smo imali neki kao mali trening, ali to smo baš, to je taj neki prvi trening bio, to smo propustili skroz. I da, imalo, mislim, radili smo sve, išli smo u crkvu, sa taj neki community, taj naš. Da. I stvarno smo dosta stvari radili tamo i to nam je dao taj neki chemistry, to zajedništvo i tako da nam to sve pomoglo. S kim si bio cimer? Ja sam Maksom uvijek. Sa Maksom uvijek? Sa Maksom, da, već od 15. godine, 16. smo uvijek zajedno. Maksa deluje onako kao povučeno, mirno, i da li je takav stvarno? Pa, deluje, ali kad se zajedno, opusti to sve, on možda najveća, spadalo jedno koje... Džukela. Ne, šalim se, nego najveći onako, voli da se zajebava i to, mislim, ali dobro, i Mijat i Žile, oni baš Čekaj, to je bio period kad ste igrali karte, kad ste igrali... Da, karte, u stvari, ne ljuti se čoveče, ne znam koliko partije smo odigrali od 16-17 godina, milion, i u avionu, i mislim, bukvalno dolaze kod mene u sobu, ili mi idemo kod Žileta, Maksa u sobu, kod Mijata, kod Babića, to je ta neka ekipa, i dan danas igramo kao da imamo 17-16 godina, ali to je nekako, opustite, i volimo tu da se družimo zajedno, bolje nego da ideš u samu sobu i da spavaš. Ko najteže gubi od njih? Kome je najteže da izgubi? Mislim da je Babić. Srđano je onako, on se najviše iznervira. A to što ga Žile isto pali ga tamo i zajebava malo, i onda se iznervira i neće da igra više, i onda ga zovemo na telefonu, on se ne javlja, tako da to je onako, Babić je onako najviše ljut, a i Žile i Mijat znaju da zajebavaju. Da. Duhoviti su. Da. I Maksa isto onda voli malo jače da udari, pošto mi igramo uvijek, ko izgubi, moraš... Macole? Pa da udaraš na vrat, i onda Maksa neki put pretera kod Babića, tako da zajebanci. Da, razumem. Jeste li uopšte imali utisak da ste ekipa za titulu prvaka tada? Na svetskom prvenstvu? Da. Imali smo taj, pošto smo igrali uvijek 4-2-3-1, i onda smo počeli da igramo tu prvu utakmicu sa 3 pozadi, i onda nam je to nekako i pomoglo da smo izgubili tu prvu utakmicu, pa smo se opet na 4-2-3-1 promenili, i onda je bilo dosta, onda smo imali to neko samopouzdanje i te neke, ušao si u te neke rutinu opet, znaš tačno gde ko igra i gde ko stoji, i onda bukvalno uđeš sa loptom u igri i daš znaš tačno gde ko stoji i znaš kome da daš loptu kad, i dosta smo bili uigrani, ali samo u tom sistemu. Kako ti je bilo da se snađeš jezički u tom trenutku? Koliko si dobro govorio srpski jezik? Pa dobro, i sad nije mi top, ali pa dosta mi je bilo teško da se snađem, ali mnogo mi je olakšalo da sam imao takve dobre drugare, i tako da da, bilo je malo teško. A pretpostavljam da je onda bilo još teže na evropskom u Litvani tad kad si igrao? Jeste, još je teže bilo, ali na terenu se priča manje više jedan jezik, i
samo moraš da znaš neke stvari, tako da mi je bilo okej. Jedna stvar je i za to evropsko prvenstvo i za ovo svetsko, vi niste bili favoriti ni na jednom od ta dva turnira i još ste ovamo igrali u polufinalu, time sada ispravi, molim te, sa Francuskom, a u finalu s Portugalijom ili obrnuto? Ne, Portugal i onda Francuska final. Ali niste bili favoriti ni u jednoj od tih utakmica. Tad je selektor bio Ljubinko Drulović, Igor Gačić je bio team menadžer i tu i posle na Novom Zelandu. Dule Gelić je bio tu i tako dalje, ali sam hteo da te pitam, i na svetskom vi opet niste bili favoriti, čak ni u tim utakmicama, pogotovo ne protiv Brazila. Kako se igra protiv ekipa protiv kojih nisi favorit, a hoćeš da pobediš? Šta tu ima? Da li vi pred početak utakmice sebi kažete, slušaj, ne zanima nas kako se zovu, mi ćemo da ih zgazimo, ili je daj da budemo strpljivi, skromni, pa da vidimo šta će nam to doneti? Ne, uvek je bilo ono naše i zbog toga sam uvek voleo više da igram za Srbiju nego da igram u Bazelu ili u Švajcarsku, pošto sam uvek imao utisak da smo hoćemo da svaku utakmicu da pobedimo i da im pokažemo da nismo mala Srbija, nego možemo da se borimo i sa Brazilom i sa Francuskom i to mi se uvek sviđalo. Na evropskom prvenstvu, naravno, Mitar je bio jedan od glavnih igrača, već se tad videlo da je top. Ali imali smo i tada, kažem, dobar tim, dobar miks od mlađih igrača i malo starijih, a na svetskom prvenstvu je još nekako bilo još neko veće druženje i veća atmosfera, još bolja atmosfera. Jedno i drugo je bilo dobro, ali svetsko je bilo još malo bolje. Tako da, mislim, na tvoje pitanje, ideš na utakmicu i ne znam, to je neko moje mišljenje, ne bi izašao na utakmicu da mislim da ne mogu da pobedim ili da se nešto plašim, tako da smo uvijek imali taj mentalitet. Da li si posle tog svetskog prvenstva, kakav je bio osjećaj, svetski si prvak, da li se sećaš neke situacije posle toga, da si razmišljao, ljudi, ja sam svetski prvak u fudbalu? Iskreno, posle svetskog prvenstva, posle finala sam odmah morao u doping da idem, ja i Mijat, i tamo je bio Gabriel Jesus i još jedan igrač, sad ne znam ko, i tako da nekako nismo imali to sve što se dešavalo, slike, sve, mislim, bili smo na nekim slikama, ali skroz to ludilo je nekako ušlo u taj doping i bili smo kao naravno mi smo bili srećni tu, ja i Mijat, a Jesus i taj drugi igrač naravno nisu, ali nisam skroz tu situaciju sam tek realizovao kad smo se vratili u Srbiju, doček nenormalno veliki koji nikad ne mogu da zaboravim, kad te familije kad oni pričaju o tome, a nekako ti ne gledaš nazad i sad isto pričamo o tome sad, ali ne gledam puno nazad na te neke uspehe, pošto je fudbal tako brzo ide sve i moraš stalno gledaš napred šta je sledeće. Šta vam je rekao Gabriel Jesus tada? Da ste pričali možda o... Ja sam mu rekao da je stvarno top igrač i da mislim da može da uspe šta može, šta hoće. Ali ne sećam se tačno šta on meni rekao, iskreno ti kažem. Da, tako da doping kao doping, to je bilo neki najbolji doping koji sam ikada imao. Kako se dalje stvari odvijale? Brzo si otišao onda u Werder, je li tako? Da, posle tog svetskog prvenstva sam imao nekoliko ponude, Italija, Španija, Nemačka, ali nekako sam se odlučio za Bremen, pošto su oni najviše i pokazali to zainteresovanje, ali sam i kao klinac gledao više Bundesligu nego tad,
pogotovo nego Premier ligu ili Španiju, Italiju. I naravno jezik je bio za mene lako da se naviknem na sve i bio sam nekako blizu i roditelji, pošto su tada još bili u Bazelu i onda mi nije bilo toliko daleko, tako da je odluka bila relativno laka. I najveća stvar je isto bilo, pošto smo osvojili to svetsko prvenstvo i vratio sam se u Tottenham, isto nisam imao taj neku potvrdu od njih da su to cenili, da su cenili i onda sam morao da iskoristim tu šansu, pošto mislim, jedanput si svetski prvak do 20 godina i moraš da iskoristiš tu šansu i pošto oni mi nisu to cenili, je Nemačka gledala drugačije na tu stvar i onda sam se odlučio za Bremen. Za mali novac si otišao ti tamo? Da, 400-500 hiljada, tako. Da. I evo do dan danas si tamo? Da, brzo je prošlo, stvarno, sad u januaru 9 godina, krajem januara 9. I to je bilo isto, na početku sam igrao malo, pa nisam igrao, pa sam bio drugi tim. Drugi tim je tad bio 3. liga, isto nije loše, ali kad ideš iz Tottenhama za Bremen i onda si opet u drugi tim, nije to uvijek bilo kako izgleda možda na CV-u ili na Wikipediju ili na Transfermarkt. Bilo je stvarno, i tad je bilo neizvjesno da li ću da nekako dođem na taj neki nivo što hoću da budem u tu prvu ligu, Liga petice i taj top nivo. Tako da je tad isto bilo teško. Bio sam, kao što kažem, u prvi tim, pa sam u drugi tim bio, pa mi rekli da ću mesec, dva da budem u drugi tim, pa sam na kraju 3 meseca bio, pa se neko povredio u prvi tim, pa sam tako nekako ušao opet. Tako da, ali od tad je bilo, kad sam opet ušao u prvi tim, onda sam se navikao i oni videli nešto bolje nego što su na početku videli. Novi trener došao i tako da, hoću da kažem da nije uvijek bilo sve ovo, nego je dosta uspona i padova bilo. Ako je neko bio strpljiv, ti, je li tako? Si bio strpljiv? Pa nisam bio, mislim, u mlađim kategorijama, ali sam nekako naučio od te, mislim, nisu ni greške, ne mogu da kažem da su greške, ali naučio sam da bude malo strpljiv. Da, više strpljiv. Tako da mi je to pomoglo možda te neke situacije u Englesku, da malo budem miran i da sačekam još mesec, dva, da ne menjam opet klub i tako da sam do dana danas srećan. Gledao sam negdje, sad nisam, izvini, ne zamerite mi, molim vas, negdje sam gledao i tu statistiku sam imao i zapisanu, da si među strancima igrač sa najviše utakmica u istoriji Werder Bremena, možda je Vinton Rufer imao možda više ili tako nešto, ali čak postoji mogućnost da ćeš nekog i prestići. Iako si i ti imao problema sa povredama u tom periodu? Pa, jesam imao i kao što kažem, nije uvijek bilo ovako i zbog povrede i zbog sve živog. Tako da, opet ponovi, izvini. Da. Kažem, i tu je bilo situacija gdje neko vreme nisi igrao, a opet si sačekao svoju priliku. Znaš, ali nekako kroz čitav taj period se provlačilo i u reprezentaciji tu si negde. Iako nije sad, Miloše, 35 utakmica, nije mnogo sad kad pogledaš, ali si non stop bio tu. Ti si čovek koji je od 2013. pa u ovih skoro 12 godina bio deo svakog uspeha reprezentacije što na juniorskom, to je omladinskom nivou, što na seniorskom. Znaš? Da, pa mislim i dan danas me onako malo zajebavaju kao na žile neki put i Maksa, kao da sam samo tu kad je bitno ili kad su najbitne utakmice, ali tako je se namestilo, to što sam imao neke povrede u tim trenucima i onda sam bio zdrav kad bilo evropsko, svetsko i tako da se namesti, ali kao što kažem, imaš
u karijere je normalno da imaš povrede ali nisam, hvala Bogu, imao nikad neku mnogo veliku, imao sam možda nekoliko mali, ali to je deo fudbala. Da li si se iznenadio što si tako brzo stigao do svetskog prvenstva u seniorskoj konkurenciji? Da li ti je to bilo iznenađenje? Pa jeste. Mislim, potvrda je bilo opet mog rada i neku konstantnost koju sam možda dokazao u Bremenu. Ali jeste me iznenadilo i pokazalo mi da moram i bolje da igram, pošto na svetskom prvenstvu si vidio još taj krem de la krem, najbolji ti igrača, i tako da baš i protiv Brazila, protiv Thiago Silve, tad sam i menjao dres sa njim i nekako mi je ostao on isto, gledao sam njega baš tu, mislim, gledam inače, posle toga sam gledao njega još više kao igrača i ostao mi to iskustvo veliko za mene i bitno. Jesi imao strah pred taj meč sa Brazilom? Ti si odigrao na svetskom tu utakmicu protiv Brazila sa Blekim Milenkovićem, koji je odigrao sva 3 meča. Jesi imao strah? Pa više sam se radovao da mogu da pokažem i da igram, da dobijem šansu tu, pošto, ne znam, nekako strah je nekako velika reč i za mene uvijek mentalitet bio ceo život radim za to, mislim sad imam priliku da igram i nema razloga da se plašeš, iako igraš protiv možda većih igrača, i naravno da smo izgubili, da smo teli više, naravno, ali ipak bilo to veliko iskustvo za mene i pomoglo mi u sljedeći korak karijere. Da li, kada se sećaš tog svetskog prvenstva i svega toga, kako sad gledaš na te utakmice? Kako ti sad deluje taj svetski šampionat? Mi nekako s gorčinom smo otišli, iz Rusije smo se vratili, nekako nije bilo to i selektor se promenio i nekako te utakmice koje smo odigrali nismo baš odigrali idealno, onako kako znamo, kako možemo. Ok, počeli smo super s Kostarikom, ali nekako kada pogledamo, ne sjećamo se sa zadovoljstvom tog svetskog prvenstva. Naravno. I naravno da smo htjeli više i mislim da smo mogli više, ali to je neki deo fudbala koji ne možeš da promeniš, ali da, upravo si, nismo pokazali ono što smo mogli, imali smo sjajnih igrača i nekako gledamo na to nazad i za mene je bilo naravno lepo da igram, ali hteo si da prođeš tu grupu i nismo uspeli opet, ali da, fali taj neki detalj, te neke male stvari da se prođe grupa. Koji ti je najlepši trenutak za reprezentaciju? Mislim da je gol protiv Bugarske. Ta neki odlučujuća utakmica za Evropsko i bila je, moj otac je bio tu u Leskovac i majka da gledaju, tako da mi je bilo baš bukvalno iza gola su bili kad sam dao gol i to mi je onako bilo najlepše, pošto sam mogao njih da usrećem. Jesi ih video posle toga? Naravno, posle utakmice smo se videli. A posle gola jesi ih video? Ne, nisam. Ali posle utakmice naravno i otišli na večeru sa nekim drugarima njihovim i našim. I to je bilo stvarno top. A koji ti je najtužniji trenutak s reprezentacijom? A i jedan od najlepših isto, izvini, naravno Portugal u Lisabonu je stvarno bilo isto top. Jeste vi ušli u taj meč, mi njih pobeđujemo, tako se priča da je bilo kao dobijamo sigurno? Pa bilo je stvarno, atmosfera je bila top i nekako imali smo to samopouzdanje i od mistera dobili i da možemo. Naravno, onda smo počeli katastrofa, odmah dobili gol i nekako uđeš u tu utakmicu, posle minut dobiješ gol, 4. minut nameće se Ronaldo na 20 metara, slobodan udarac, ti stojiš u zid, gledaš nekako,
a igraš u Lisabon, pun stadion, misliš šta će danas da se desi, znaš, ali nekako ipak smo imali tu veru da možemo, pošto smo igrali dobro. Mi smo i dalje igrali dobro i dominirali tu utakmicu sa loptom i bez lopte smo bili dobri, ali sa loptom smo bili nekako još bolji i imao si uvijek osjećaj malo sreće na našu stranu da bude i može da okrenemo tu utakmicu i tako da loše smo počeli, ali smo odigrali celu utakmicu dominantno i na kraju nas poslužila i sreća malo. Htio sam te pitam još jednu stvar u vezi sa tim utakmicama reprezentacije. Izvini, prekinuo sam te, htio si da kažeš koje je... Najtužnije. Pa mislim, i ta utakmica protiv Švajcarske, naravno da je bila specijalna za mene, ali da sam tu utakmicu i naravno htio da pobedim možda više od svakog, to mi je onako bilo isto da kažem katastrofa da smo izgubili. Imao si osjećaj da nekako da si svoj narod i jeste tako bilo da smo razočarali, ali i ja sam sebe, zato što si sam moj najveći kritičar i tako da gledam na tu utakmicu isto, ali bar smo, dobro, neću da pričam, to je to. Nećeš da pričaš? Neću više da pričam. Dosta je to, neću više da pričam. Zašto misliš da je bolje da ne pričaš o nekim stvarima ili kako? Pa ne, bukvalno da se ne seća više nekih stvari, pošto je dosta bilo priče i gledam napred. Pa koliko ti je onda značila ta utakmica sad u Cirihu sa Švajcarskom i taj meč, koliko ti je to značilo? Nisi igrao u Leskovcu onu prvu, tad si bio povređen, zapravo si odigrao sa Švajcarskom i s Danskom te dve utakmice po 90 minuta i to su možda utakmice, ok, sa Švajcarcima smo stvarno dobro igrali, ali ove dve nekako, ja ne želim da pridajem prevelik značaj ni porazu, ni pobedama, ali nekako su ove dve utakmice neki tračak i mi stalno nešto tražimo, pa da, ajde ako može se potvrdi malo duže. Šta nam treba da imamo malo duži kontinuitet, ako me razumeš, da možemo da uhvatimo onaj kontinuitet koji smo imali pred svetsko, sa Portugalom i Liga nacija, tu smo stvarno odigrali dobro i protiv Šveđana i protiv Norveške. Nećemo uvijek da tražimo neke izgovore da, ne znam, ali mislim, sad se i menja generacija i dosta su mladi igrači igrali i dobro su igrali i delujemo još možda sad više kao ekipa nego što smo bili zadnjih možda 4-5 utakmica i to nekako da kombinujemo tu agresivnost bez lopte, to neko zajedništvo i onda da pokažemo taj kvalitet sa loptom i to dolazi kroz samopouzdanje, kroz igre, tako da to mora da kombinujemo nekako da imamo jedno i drugo i onda smo i teško da se pobedi protiv nas onda. Ali ako jedno od toga nemamo, onda možemo protiv svakog da izgubimo, ali ako imamo jedno i drugo, možemo svakog da pobedimo, tako da je najteže u fudbalu da budeš konstantan i to nekako tražimo sad opet i mislim da se vidi opet tim i opet atmosfera i to mora da nastavimo sad u novoj godini. Pitao sam te malo pre nego što smo krenuli u razgovor kako se sporazumevaš sa ostalim saigračima u reprezentaciji, pogotovo sa Blekim Milenkovićem i sa Pavlovićem, ali sa Blekim dugo igraš. Kako se sporazumevaš sa njim? Je li dovoljan pogled ili? Dovoljan. Bukvalno, skoro i ne, mislim, možda i pozadi i najviše pričam tokom utakmice, pošto
sam navikao da pričam i u klubu i to me nekako kad pričam stalno sam u igri unutra i nikad nisam ne mislim na druge stvari, stalno da kažem dirigujem, tako da sa Blackiem malo manje pričam, pošto već zna šta radim, ja znam šta on radi, sa Pavikom sad isto, tako da to je neki dobar miks. Pavik je onako malo agresivniji, luđi, pozitivno, Black ima taj neki miks i ja onako, da kažem, možda školski ili elegantni, možda sa loptom igram, ali manje agresivno, ali više se pomeram i imamo taj neki miks, ne mogu ni da objasnim, niti volim da pričam o sebi, tako da mislim da se vidi da igramo već duže zajedno i sve bolje i bolje. Da, sad ćete uhvatiti za tu reč, a ti si elegantan, jeli, a mi nismo. Ne. Znam šta ti... Nisam ti ja tako da kažem. Znam, dobro. Nisam ti ja tako da kažem, te sam samo da objasnim možda nekim ljudima što ne poznaju fudbal, top, da je to neke diferencije da... Shvatam, razlika, ali ga slušaj. Razumeš što pričam? Ja razumem, ali znam šta će oni reći. Izvini Black. Kaži mi, kako gledaš na ove utakmice sada protiv Austrije što dolaze, jako su bitne i onda kvalifikacija za svetsko, stvarno bi bila dobra stvar, bi bila da odemo opet na treće takmičenje za redom i nekako na tom takmičenju čini mi se da bi ekipa dostigla onu punu zrelost. Pogotovo vi, ti ćeš tada imati 31, 32 godine, tako, to je brzo, to je za manje od 2 godine, za 1.5 godina. Pa da, gledamo prvo korak po korak, mislim da treba da gledamo na Austriju sad, bit će dovoljno teško i te utakmice, pošto su odličan tim. Mislim da smo pokazali taj neki kvalitet da možemo da se borimo u tu ligu nacija A i da možda i ostanemo tu, što nam dosta znači takve utakmice, pošto su to utakmice koje isto imaš i na svetsko i na evropsko prvenstvo, ali naravno da moraš prvo da dođeš do svetskog i da će biti dovoljno teško, ali mislim da imamo kvalitet da pokažemo bez neke arogancije, ali čisto da mora da imamo to samopouzdanje da možemo da dobijemo svakog i englesku i svakog. Mislim da smo tako i mogli na evropsko prvenstvo da dobijemo englesku, ali nam falilo taj neki nesreća, nego prosto to poverenje da možeš i ja sam imao osjećaj da možemo i nekako nismo, ne da nismo verovali smo da možda da pobedimo utakmicu, ali nismo pokazali sa loptom taj kvalitet i možda bez lopte smo bili ok, ali sa loptom nismo stvorili dosta šanse, a to ne samo napred, nego to počinje od nas pozadi, moramo svi napadamo zajedno i svi se branimo zajedno. Mislim da počinje napad od nas pozadi, moramo još bolje da uđemo u igru i da im olakšamo napad. Jasno, sad je nekako akcenat više na odbranu, nekako ispade da je odbranbeni deo ekipe u ovom periodu, prethodnih godinu dana, nekako donosi više nego napadački. Ne želim nikog da uvredim, ali čini mi se da tako deluje. Pa dobro, i treba da donese to neku stabilnost, pošto je teško za napadači svaku utakmicu daju 3-4 gola. Ali također mora da gledamo, kao što kažem, napad nije samo napadači i pozadi nije samo mi pozadi, ali na kraju krajeva uvijek kad dobiješ gol uvijek gledaš tu zadnju grešku, ali moraš i da gledaš kako je do toga došlo, ali u isto tako hoću da kažem da i na Evropskog mogli smo još bolje da igramo sa loptom od pozadi i da stvorimo neke
bolje šanse za ovi napred, pošto mi imamo sjajne igrače napred i jedan od stvarno najboljih napada u Evropi. Po meni. Da, saglasan sam. Kaži mi samo za kraj, zahvalnost naravno sponzoru Mozartu, samo mi kaži za kraj, kako gledaš na 2025. Kako gledaš na budućnost svoje karijere? Da li ostaješ u Bremenu? Kako gledaš na to u tom nekom klupskom smislu? Gledam kao što sam uvek gledao na karijeru, da sve može se promeni za nedelju dana. Gledam da znam šta imam u Bremenu, znam da sam dugo godine tamo, da su oni meni dali šansu da igram konstantno u Bundesligu i da sam kroz toga postao i A reprezentativac, ali u isto vreme znam da zvuči malo kliše, ali nikad se stvarno ne zna u fudbalu, ali ipak moraš, to je deo fudbala i moraš da pustiš to na stranu i da radiš tvoj posao i sve drugo dolazi. Kako ti izgleda Bundesliga sada? Ko ti se dopada posebno? Da li si primetio da se neke stvari menjaju u igri u Bundesligi i u organizacionom i u tehničkom i u taktičkom smislu? Kako ti deluje igra? Igra i atmosfera je top. Mislim da vidi se i u trećoj ligi su puni stadioni, kvalitet ekipa su ima tradicija, ima tradicionalnih klubova, ima podrška velika, ljudi žive za fudbal, to se nije promenilo. Kvalitet, mislim, vidio si sam, Bayern dovodi Harry Kane-a, dovodi svi živi, i Dortmund, i Leipzig, tako da stalno raste liga i to je to. Još jednu stvar sam te da te pitam, kako provodiš slobodno vreme? Šta radiš? Da li stižeš nešto da pogledaš, da pročitaš, da se družiš? Pa relativno, nije spektakularan život, iskreno ti kažem. Ideš na trening, Bremen je onako mali grad, sličan Bazelu gde sam se rodio, mali, možeš da se fokusiraš na rad, nemaš mnogo drugih stvari, ali je blizu Hamburga, to je sat i po vremena od udaljenost. Da, udaljenost, da. I Basel, Cirih otprilike isto, tako da ima neke paralele i relativno normalno, ideš na trening, posle treninga se vratiš, imaš tu imaš vremena tokom dana, već si gotov u 2-3 sata, ali si toliko umoran od treninga, pošto u Nemačku se trenira svaki trening 100% gas, disciplina, trčanje i to, i onda se već spremaš za sljedeći dan. Tako da idem na trening, posle treninga idem sa drugarima iz ekipe na kafu, na ručak, pošto još nisam oženjen, relativno. Da, ali ipak volim da idem kući i da pričam sa mojima, da mi oni dođu, da radimo, da izađemo malo na večeru ili da se tako družimo, i tako da sam dosta i kući, gledam Netflix, ne kuvam, ali moram da naučim malo. Tako da relativno nema ništa posebno u mom životu, ali tako je i dobro za mene. Mnogo utakmica, mnogo je naporno, sezone su sve duže i duže. Sad ćete imati i u junu utakmice, kvalifikacija, svetsko prvenstvo, pa već će brzo početi pripreme. Umara to? Misliš da je previše meča? Pa mislim da je pokazalo ove godine da moram još bolje da gledam na svoje telo i da možda još brže regeneriram. Da se oporavim, pošto sam imao to svetsko evropsko prvenstvo i onda posle toga sam imao 2,5 nedelje slobodno, pa si opet ušao u sezonu, na pripremu, i vukao sam tu neku povredu
kroz evropsko prvenstvo, na sljedeću sezonu Ahilove tetive su mi se upalile i onda si to vuko, odigrao prve 3 utakmice, pa pre Dortmund utakmice, 4., 5. kolo, sam rekao da otišao sam kod trenera i rekao sam da bukvalno igram na jednu nogu, da ne mogu više, i onda sam morao da pauziram tu malo dužu pauzu, ali prosto zato što imamo previše utakmice, ali to je isto deo fudbala i neću ni da se žalim, volim da igram utakmice, ali zbog toga se i povređuješ. Da, jasno. Hvala ti mnogo na vremenu. Ne daješ mnogo intervjue, bilo je malo, verujem da će ljudi malo i steći neku bolju sliku o tebi, da si onako malo mirniji, onako nekako u odnosu na sve ove mangupe okolo u reprezentaciji. Da, ali ne, u pozitivnom smislu govorim. I želim ti dugu karijeru i mnogo uspeha i ne zamerim, malo više ti želim uspeha s reprezentacijom nego sa klubovima i zahvalnost velika što si izabrao da igraš za Srbiju, jer mogo si da izabereš više reprezentacija. Koliko jezika govoriš? Engleski, nemački, francuski i srpski. Da možeš na italijanskom da se sporazumeš? Ne, razumem neke stvari, ali neću da kažem da znam da pričam. Dobro. Hvala ti mnogo, Miloše, srećna Nova godina. Evo, ovaj će se razgovor emitovati u januaru ili tako nešto. Igore, vidjet ćemo kakav nam je raspored. U svakom slučaju, hvala ti mnogo. I eto, vidimo se, Bože zdravlja, u martu za utakmice reprezentacije. Ti odslušni toko meča kad ovi pričaju Austrijanci na nemačkom, pa nešto reci Blekiju, Paviki, Strahinji, ko već tu igra tu oko tebe, šta nameravaju? Hoću, hvala. Hvala mnogo. Bio to razgovor sa Milošem Veljkovićem, reprezentativcem Srbije, čovjekom koji je bio prvak Evrope i koji je bio i prvak sveta i koji je igrao već na 2 svetska prvenstva i na evropsko. Hvala mnogo, pozdrav sledeće prilike.